I pozdrav narode, izašla mi je reklama. I pozdrav narode, danas ću reklamirati mog dva kanala. Moga druga. Ne, samo jedan kanal što je da. On se zove Martin i Rigi. Da, ljudi, tu ja ovo snimamo. Ako hoćete, evo reklamiram naš kanal. Da, tako da mi sad mislio sam ja ludu, ovaj je onakav To sam ja snimao. Da, pola ovo ja snimam, pola on snimam. Više je on snimao nego ja. Jednu, dve partije. Da vidite, ne znam lepo ni da piše. Ej bre. Copyrighta. Ni to lepo napisao. Slušajte ljudi. U novi video na kanalu. Danas ću vam pokazati kako da Šta bravo? znači možete i to dobiti. Prikini Da ljudi, to bi bilo to. Reklamiram naš kanal. Ako hoćete da nas podržite nas u ovome kanalu. A moj kanal se zove Elita Channel. Ako hoćete, podržite me na tom kanalu. Evo, ja sam snimao juče malo Clash Royale. Na moj. Nije na tvoj, na moj. Nisam ni vidio. Evo vidite ljudi, malo sam, nisam pričao pošto nisam mogla da pričam. Samo se čulo. Da, samo se igrice čulo. Evo kao što vidite, malo sam, meni malo loš kvalitet. I tu se bi izgubio. Vidite, mnogo mi je kočilo. Brate, što se kočilo? Da, igrali smo malo tu Clash Royale, tu me ja ne podržite, znači ja ovo snimam, znači kako skidati toner, Rimilja Pro Gamer, znači ja tu mnogo njih, znači imam oko mnogo, ajde, ljudi, daj ne zajebavajte, ajde još jedan kralj i pravi specijal, ljudi, vidite, 19 suba, ajde ljudi, 20, još jedan kralj, ljudi pravi specijal, napišite mi u zadnjem klipu u komentare šta bi htjeli da snimam za jedan specijal, ako hoćete... Ja mislim da nisam prijavljen. Ako hoćete ljudi, snimat ću challenge sa moja 3 druga, ako hoćete snimat ćemo ko može najdržati da izdrži nešto, znači snimat ćemo 2-3 stvari možda, tako ljudi, ako želite, obavezno napišite u komentare, ako ne, snimat ćemo nešto drugo ili predložite šta hoćete da snimam. Ljudi, to je bilo to, hvala vam na gledanju, ako vam se svidio klip, obavezno bacite jedan like, to bi nam puno značilo, subscribe i naravno komentar, šerujte naše klipove ili naš kanal. I to bi bilo to, nadam se da se svidio klip, ostavite like, share, sub i komentar. Pozdrav!